Zdravo svima, ljudi! Dobrodošli u moj novi video! Ljudi, ovo je PC Pepi, moj brat, i ja sam baby girl, i please, svi ga zapratite da dođe do 30 pratioca, pošto sad ima 15, jako bi mu značilo, pa da možda dođe i do 100. Tako da možemo da krenemo sa videom. I ljudi, da vam kažem, ako hoćete da instalirate ovu igriču, zove se Ragdoll Playground. Ajde, krećemo na video. Priča, ko svaš? Hej, ti debeli, zašto stojiš ispred mene i vi bežite tamo, ja ću prva da idem. U redu, da kupim slatkice. Nećeš. E pa izašla je najnovija čokoladica i ja moram prva da je probam. Ne, ja ću da probam Dex Rock čokoladicu. Hej, ti, sad ćeš ti da vidiš. Ova jabuka bume da se tepa, jako sam ja lubenica, jača, debela. I mamer je to ova planina, da jeste. Da jeste, vidite šta umem. Au, mama, gle, šta si mi napravila? Ja ću da spavam. Gde šta si mi to uradila? Dobro, malo sam se zezala, čekaj da stanem na moje noge tamo. Ne. Te bole mama pršti jer si dobro. Čekaj, sine, vidiš, pomogni na svoju mamicu. Joj. Ej, ja si normalna. I ide mi ja. Čekaj! Čekaj, si normalna. Majke, da ideš. Jeste normalni. Gde si, ljubavi? A dete? Palo je. A dete je palo dole sa planine. Šta mu se desilo? Puko je kod. Ljudi, dalje sam živ, idem kući. Ovo je tuča! Brza puška! Jer sam ja ostao čitav. Ali zeleni tim se nije ni tepao. Ljudi, to je to za ovaj video. I pišite nam da li da snimamo neke druge igrice. Ćao!